1-2, zemlja je ravna, zemlja je ravna, zemlja je ravna. Ćao ljudi, dobrodošli na kanal Treneri. U današnjem videu treniramo sa dva posebna momka. To su pre svega Mati. Dobrodošli. Ćao braćo! Koliko je neprijatno. Drago što se mi najavimo tube, evo i ovu mamu. Dođi i četvrti, ajde. Dobrodošli, To je to. predstavite ljudima. To je to. Kako ste ga nazvali? Jo Mamba. Jo Mamba. Mo Bamba, brate. Idemo Mo trening u Bamba. podrumu, tako da uživajte, idemo na prvu veru. Ajmo. Može, a? Ništa, momci, ćemo se zagrevamo nešto ili idemo odmah da radimo, a? Ajmo braćo moja, hoćete po jednu zagrevanja. Moja rana serija je vaše zagrevanje, tako da. Ne znam koje je vaše zagrevanje. Pa ne znam, brate, ja uglavnom uzem da se zagrevam sa trakom, ovako ispred sebe radim rotaciju na neke pokrete, malo vamo tamo, uradim neki skip i krenem da se... Bar, meni je to malo pederski, ja uzmem samo zagrejem se jednu, znaš, seriju i to, zagrejem se jednu seriju te vežbe i onda rokam jednu seriju vežbe. Evo ga, ovo je. Obavezno zgibove, dobro, hoćemo, zgibove ćemo. Sad kad krenem da radim, ja uvijek kad krećem da radim uzmem samo neku nasuvičnu kilažu, odravim jednu kao malo... No ne, pa to je ti, upravo tim fazonom i ja. Ja ponekad volim i onaj pap efekt da aktiviram sa jednom jakom, jednom. Da se malo pecne. Da se malo pecne onako, što brže to bolje. Da. I onda, brate, bude lakša radna serija. Prvo unilateralni biceps, a? Unilateralno, brate moj. To je to. Ma valjda vatra. Ovako, Trener to. ovako radi tipa. Da. Zato što sad ću ja da uzmem. Zato što svi prokrvljavamo malo biceps. Ovo sad nije radna To. serija, tako da... Da, ovo je sad samo kidanje, brate. Ne, ovo je sad high reps tehnika kako da povećate vaš mišić. Mi je lepo kad sam okružen sa ovako lepim muškarcima. I meni, brate. Se sveci ovo! Samo da mi je mali biceps, samo jebate. Dobro, za radno, a? Pa, mogu bi uzeti. Brate, svi imate velike noge i ja sa vama, tako da posljednji. Street workouteri rade noge, brate. Ja ću drugi. U isto vrijeme kažem, nemojte pratite 100% mene. Pazi, ono što ja kažem na društvenim mrežama, svi uzmu odmah da, znači ti misliš to, ti misliš ovo, A, i sekute ono, da. ti si sad takav, kao, znači, lupan kažem, bench nije efikasan toliko vežba koliko bi bila presa za grudi, znači ti misliš da je bench sranje, ne, buraz, ja bi prvi radio bench, gas mi je vežba, ali, naravno, gledam u šta je najoptimalnije i ja volim da budem optimalac totalno. Pazi, ja sam uvijek za ono, u isto vrijeme, ako treniraš, ako si već u društvu i sve to uzmi, zabavi se, brate moj, i super set bi radio, brate, iako nije optimalan, jer, brate, svakako ćemo rastemo, u svakom slučaju, a sad, da li će deca naša da otpraćuju taj, vraćaju taj cijene zamor, to je, brate, znaš, Zamor se plaća. to, To se akumulira godina. to godinama, buraz. Ne, filozofija postoje. Ajde, Ja se izvinjavam na... da se pecem da ga opet malo. Pobede u argumentu. To im je svrha imanja TikToka, društvenih mreža, da nađu tu temu gdje su, da kažemo, oni specifično iole dobri i kada čuju neko mišljenje, oni neće kažu dobro, možda on ima neke tačnosti tu, ajde, možda mi je on dokazao neke studije, sve ovo, možda je on zapravo u pravu. Ne, nego će biti, znaš kako, to se ne poklapa sa tim mojim retoričkim mišljenjem koje samo ja mislim da sam u pravu, pa ću, znaš, da ga izvređam na ličnom nivou. Pa naravno, brate. I tako pobedim argument. Pazi, kad ti odbiješ da mu odgovoriš na njegovu poruku u komentaru, on zna da je tu pobedio i on je zadovoljan. I šta ti treba da mu uradiš, samo da izignoriš tu celu jebenu poruku. Dan. Ima samo ljudi koji tako uzmu program od Simeona Pande
I kidaju kao, a ne sviđa mi se, znaš, sam moram menjam, pa uzme od Larry Willsa, pa uzme od Stipketa, uzme od ovog, uzme od ovog i samo sajkluje. To je to. A generalno, volim ja da ga iscepam do kraja, ali, rir mi je također, raste se od njega i činjenično služi. Da. Pazi, lupam. Znači, šta je problem kod toga? Što ljudi većina, to je početnici, generalno i oni koji misle da su napredni, a nisu. Da. I onda oni procene pogrešno. Uuu. On misli da je sad bojaslo 3, a ima 7. Da. Još ego liftovanje, nemojte odbiti, okej. Pazi, jedno je ego liftovati od prve ponavljanja, a drugo je ego liftovati, brate, na tim posljednjim da ga izvučeš. To je već da kažemo... Nebo i zemlja, to je nebo i zemlja. Bukvalno. Gle, ako ti imaš standardizovanu formu koju radiš, To je to. prvih 3-4 ponavljanja, 5, i svi su takvi, Da. i posljednja 2 su samo malo drugačija, to je sasvim okej. Da se Ovo je fokusiramo. baš dobro, iskreno, vamo, kabav je fino radi, tako da... Samo da je podmazan lepo. To. Jeste, novi je. Da ne bude zastoja, znaš. Možeš, brate, ako te ne mrzi. Ček samo da uzem Odene. vodu. Ćao, brate. Odene. To. Momci, sad ćemo da radimo triceps malo, a? Si spreman, ljubite, brate? Samo mi reci, gdje držiš kaf? Ovdje ili ga hvataš u ruci? Ovako, između. Ovo je okej, visina. Ovako ga držim. Tu negdje, a? Ovako. Dobro, i to je okej, dobro. Jer U suštini je da meni bi je mogu tu da ga između, držim, znaš da mi se ne otkači, jer stalno mi se otkačenje. Da. I onda ga i dalje držim prstima, ali ne krivim šaku. Kaže, generalno kila, kaba, buraz, ovdje se trpaju tegovi. Sad ćemo da vidimo, znaš, ne znam. Relativna dužina se menja samo duge glave jer je biartikularna, prelazi preko 2 zgloba. Tako da ti ako fiksiraš nadlakat, ona će više da radi. A ako pomeraš nadlakat, na primjer push neka vežba, tu će više ljudi ne kapiraju, da ide na spoljašnju. Znaš, ljudi se fokusiraju na vežbu, kao ova vežba ovo pogađa, ne. Nego kako je ti izvodiš, koja je putanja nadlakta. I A to ti to je ide anatomija, najteže. znaš, biomehanika. Ako treba, kidaj mišić, cepaj ga što više možeš. Isepaj ga najviše. Pa će doći neki ekspert entuzijazist. Taj. Pa će reći, nisi fiksirao formu, ne Da. osjećaš ništa. Dobra, ne znam, to bukvalno delim između alfa pedera i alfa mužijaka, a ni jedan ni drugi nisu u pravu, bukvalno, treba budeš između. To, pokidaj mišić, brate, pravi ta mikrocepanje između Moraju da njih. se mikrocepamo, brate. Moram bre da se skidam sad. Joj, brate, Vreme je, beast bre. mod. Polaki čovjek sunski, jemo pičku. Možda jedini dečko koji može mi parira ovdje. Dobar je, nije ovo loše. Malo si smanjio. Jesam, brate. Kad ti kažem, ma smanjio Ali stvarno jesam. 2003. Isto smo godište svi, evo. Ja pa 2006. Pa isto si 2003. Pazi, ljubot si više ložim na trening do otkaza nego ostavljati u rezervi, ali Ja sam više jedno i u drugo ne fazonu. greš. Šta piješ to, a? Soki iz Merea, probaj ako hoćeš. Sad sam očekivao, brate, Maximalium elektrolite, oni su, brate, mnogo dobri i zanimljivi, imaju unutra neki brini se. glutamin. Nisam ni ja taj lik, brate. Probajte kod nas. Ali ako hoćeš ono probaj, ono sok ti je iz... znaš onaj sirup što imaš? Ja, nije valjda sirup voda, a? Da. I razblažiš ga s vodom i onda ti bukvalno cijela ova flaša ispadne 50 kalorija. Osjećaš efikasnije. Ali, ako neko ima mišiće i zna barem neke osnove, razvalit ćete. Pazi, taj koji zna osnove, ima veće mišiće, će više prebiti ovo koji nema uopšte mišiće, a da kažem malo zna više nešto, se, malo da, više se. malo Mislim, Ili ako su na jednakom nivou znanja i poznavanja borilačkog sporta, a ova ima više mišićne mase i jačije, pobedi. pazi, svi misle, to ti je ta glupa muškost, svi misle što je lik napucaniji, to on više ima želju da se bije i to je više lik kurčevitiji. Pa Mislim, ne, ljudi dok, ono, ne. Vidi, svaki moj drug s kojim sam ikada trenirao, sparingovo, radio bilo šta, ti u fazonu želim da izbegnem tuču ako je to... To je to, tako treba da ako je- bude. Da. To je to. Zato što ja, na primjer, s ljudima kojim išli smo i na kampove i radiš neke borbe, radiš ovo ono, tu su ti sparinzi
zovu se laki sparinzi. Da, U kojima znam, da. vežbaš tehniku, vežbaš kretanje i sve ostalo i tu niko nikog neće da ubije. A to ti sad uzmeš nekog sa ulice i kao ajmo lagani sparing, to ne postoji. Da, ne, Jednom ono se malter. ako ga jednom čačneš u Čačneš, nos, to je to, on ide gotovo. na svime. Gotovo. Kome ću da pričam? Znam, a ima jedan naš drug. Jedan drugar, takmičar, nekog sam vidio i u boksu svemu došlo, oni sigurno uvijek, nije da nije. Roland, za pod. On je Andrijinu, I radim ove gore. Sa dead stopom može, brate, ja sam otvoren. Malo mi je sukta sa klizi, ali okej. Ove će da klize ruke. Gurtne, brate. Imaš? Dobro je. Ovdje je 36. 36, 31. Atletik s vama ti je 4-4. Moram dođeš kod nas u Akile. Naš pokret. Da, pričam je ono, Akile je ogroman. Da. Ja hoćemo sigurno. Tamo redom treniram tu vani, brate, pa da tepa. Šta kažeš, zagrevanje, a? Ajmo bre odmah na rad. Sad se pravi pametan. Kao da njemu menja nešto u životu. Ja to nikad neću razumjeti. Znaš, kao da si njega nešto lično uvredio, koliko si naljutio. Ali sad ti znaš kao neki... Kidamo ga malo. Što im firma platila i onda kao... Pa kad ti je firma platila, okej, generalno Ja kažem, sam nikad ne bi to platio. ti je kao diploma u Srbiji, kao svi ti kažu, pa ono, možda ti pivom da obrišeš dupe, ali generalno je treba imati. Pa, zbog zapošljavanja, To ti zbog inspekcije upravo i zbog te toga, stvari. to ti je jedini razlog. To je to. Ali ovako, inače, Su mi završili izgibove? nije referent nekog znanja, isto. Ajmo na ti bar. A nećemo grudi, a? Ajde prvo na grudi onda. presječemo va. malo, a? Ajde. Ali je sprava dobra, brate. To, ide. Ne moraju da se lupne jedno drugo, valjda ne moraju. Bravo. Još. Kaži da si ja privučen. Ja še njega prešeć, ponavljanja prešeć. Poletet ću jebo. Ide. Kidanje. Ajmo. To. Ideš jedan. O, još. Obavezno nemoj ovo bre povati. 8 do 10 ponavljanja, buraz, ti ne znaš koliko su one prikovane, da li su, buraz, podmazane, da li su kritične, kakvi su im tegovi i bučice da nisu pocepani s neke strane. Ja uvek kažem, nije isto 20 kila u jednoj teretani, 20 kila u drugoj teretani, nije uopšte isto. Ako se sećaš, ja sam te pitao na početku da li je sajlo okej. Ja dolazim kući. Bukvalno na neki komentar ja odgovaram kao, ne znam, neko je napisao nešto kao, ne znaš nešto ovo. Ja taj nam položim. Rekao, ja nemam pojma. Ja mu rekao, brate, ja stvarno o tome ne znam, neću da te lažem. I on kao pao ti kao što se dogodio. Ne, bože, sačuvaj, da. To je, Ja sam položio isti, znaš. ali džaba. Ajmo na ti bar, braću. Ne znam, tu ja ću ti kažem da Su završili svi? Da, sad mi je ono bleja s ostacima. I malo priča, ne? Bleja u kojoj ti rastu mišići svako. To je duplo anabolično. Puto. Nije anabolič kako si ljubim u poslu. Naravno, sad će biti anabolično. Lagano. Hvala, ja.
Počekaj. Još se zagreva, evo i radi, Roko na radi. Još, a? O, kidanje. To malo levo, Ne, sad ću blagan. Ja, brate, moj full body traje 2,5 sata. Ja, I take my time. Ja, kao najoptimalniji mogu da li. Snova. Ja ne znam. Svako nove stvari. Stop. Ja bi će mnogo se sviđa kila. Činjenica, da? Da. Si baš radio na foru. Ja sam sve mori su, a? Joj, već mi boli koleno. Da, definitivno stezno. Da. Bukvalno, brate, ja ću da imam tako upao, tako osjeti, brate, biceps me najviše kida. Pa znam, te priče, brate. Ti matori ovo. Da, ti si još mlade. Ja još 20. Brate. Pa sve nas bole kolena, jebote, šta je ovo, čovječ? Što se toga tiče, ja ovo high repujem, bukvalno radim nekih 8 do 10 ponavljanja. Aha. Dosta mene dece prati i vas svih dosta dece prati. Nije to iskreno dobra stvar uopšte. Sam 180 kila, je li to dobro? Snimio sam klip to. Bukvalno sam stavio ono, visok sam 1,80 m i imam 80 kg. Ne mogu da kažem. A? Ne vidim te. Ja stvarno bih želeo da ti kažem. Odlično. Koliko to bilo? Ne, buraz. Pendulum svakoga hambura. 3,5, ja to računam tako. I uvijek računam kad sam vidim. Mlavi mi ovako. Dead stop. Na koju stranu? A, guraš kao vamo, jebote. Ja guram ovamo napred ko za grudi. A zašto? Zato što masturbacija vodi u... Guzu, ako budete to htjeli, kažem, ja da ću nas vas neki ekstenzija ljudi- radim, imamo sa gumom. Maksimalijum, hvala im puno na sponzorstvu. Sve ove, pa mogu kažem uskoro godine. Skini tu Znači, presicu. bukvalno, Tako da ljudi na maksimalno.rs možete koristiti kod Tadija za 10% popust. tako je. Vidite kakve su maje, nije što je Kupre lep izgleda, Da, nego nije- je mnogo ploda. Šta kažeš? Radna, a? Dobro. Kaizen. Ovo ti je Jojo, ovo ti je Kaizen. Kaizen. I ovo ti faktički iz Jojo, a? Ide. Ajde. Ide. Ponesi spravu. Ma no. On sam sebi napisao, gledaj šta mi napisao. Što, brate, je drugačije nam je gradi 10 puta smo drugačiji. Ne mora znači da je
tvojih 200 kila i mojih 200 kila isto. Sad je kao slobodno. Kad treba noge da se rade, znaš? Kolena zagreje malo srednju tetivu, prokrvim je malo i... Ovo će meni da prijak ide. Pa da. Izometrija je odlična za oporavljanje u suštini i gradi mišiće u isto vreme. To jest, ajde, sada imamo direktno Delimično, da. Ima. A? Slušaj, 3 puta po 3-4 sekunde, tako ja radim. Sve snage, vuj sve, muraz to. Odmori, duši. I šutiraj ga, bukvalno ga izbuci ga, izbaci ga te brate. Da ga pomeriš. Gazi ga, bravo. Ja ću samo još jednu. Samo reci gde je ispao. Ovdje negdje, ovdje je bio ovaj. Je bio tu. Bravo. Ej, ja... Šta? Stoji ovako ovdje. Nemoj zezati, brate. Znaš kad bi video? Nema šanse. Pa kunem, ja. To je bilo to što se tiče ovog videa, ljudi. Nadam se da ste uživali u ovom predugačkom klipu i predugačkom treningu. Hvala što ste bili ovdje. Braćo, ništa, vidimo se i sljedeći put. Naravno, Obavezno. Ljudi, lajkujte klip, pišite sa kim sljedećim želite da radimo trening, podcast, bilo šta slično, pišite slobodno u komentarima, lajkujte ovaj video, zapratite za još ovakvog sadržaja, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Ljubi vas, brat!